internet projekat u okviru konkursa Zdravo internet koji je organizovala Fondacija Ane i Vlade Divac u saradnji sa Fondacijom za otvoreno društvo. Udruženje Vizija konkurisalo je sa projektom internet komunikacijom do zdravlja. Ušli ste u 5 najboljih projekata. Šta to dalje znači? Mi smo konkurisali na toj projekat koji je raspisala Fondacija Ane i Vlade Divac, a finansira Fond za otvoreno društvo. Mi smo bilo 77 projekata, od tih 77 projekata odabrano je 15 najboljih. Mi smo izuzetno dobro reagirali, naš projekat je bio na trećem mestu. Možda bi bili prvi da smo malo više glasali, pošto tu je uračunio broj glasova, ali smo više dobili, znači dobili smo na kvalitetu, smo dobili veliki broj glasova. Tako da, ovaj projekat kreće s realizacijom 1. oktobra. Ovih dana sad je potpisivanje ugovora, priprema, znači neka naša ovde priprema logistike za realizaciju ovog projekta. Svrha ovog projekta je pomoć mladima. Pomoć mladima, pre svega pomoć, kako da kažemo, prevencije njihovog mentalnog i fizičkog zdravlja. Radi se o tome da udruženje da će angažovati dva lekara, znači psihologa, to je Miloš Ćulebrk, predsednik podružnice psihologa Pirotskog okruga i doktora pedijatra Gordana Mavić. I oni će odgovarati učenicima, odnosno mladima, na postavljena pitanja. Evo sad, projekat je ovako, neki učenik ili neki mladi čovjek ima neki problem, da li vezi njegovog fizičkog zdravlja, da li mentalnog zdravlja, on na sajtu udruženja postavlja pitanje, to može biti anonimno, ili na Facebook strani udruženja, može i na mail udruženja, šalje to pitanje, znači nešto, neki problem koji ima, i u roku od 48 sati je dobio odgovor od naših stručnjaka koji smo mi angažovali na ovom projektu.